Danas je taj dan. Međunarodni mesec borbe protiv karcinoma dojke, ali nije oktobar, ali nama treba da bude oktobar svakoga meseca. Kao što ste sami navikli u ženskom zornjaku sa mnom, naravno da su gosti i teme na žensku stranu. Tako danas su želi da probudimo svest o karcinomu dojke. Sa nama u studiju mlade dame, Marija Lakić i Ana Dornik. Dobrodošle. Hvala, bolje vas našli. Ja moram da kažem da je spletom nesrećnih okolnosti došlo da vi otvorite, odnosno udruženje Žena uz ženu. Jeste. Hoćete malo da nam opširnije ispričate o čemu se radi? Pa evo, udruženje Žena uz ženu je nastalo iz moje borbe sa karcinomom dojke, koju sam završila ove godine 1. jula, sa mojom saradnicom Marijom Lakić, koja je influencer već četvrta godina unazad, koja mi je pomogla s druge strane da i Instagram stranicu Žena uz ženu koncipiram na jedan način koji će biti dojmljiv ženama koje čine sada moju zajednicu. I isto tako mi je pomogla da to udruženje stavimo na noge sa ciljem da pružamo podršku, da kroz edukacije omogućavamo informacijom na jednom mestu. Da, imati savete, podrška, pomoć. Jeste, jeste. Dakle, pružamo psihološku podršku, edukativnu i isto tako delujemo preventivno kroz razne aktivnosti koje naše udruženje organizuje. Da. Koliko je naše društvo zapravo informisano o karcinomu dojke? Pa, kolika je budnost, svesnost situacije? Ja ne mogu da budem srećna u tom kada dajem taj odgovor, zato što mi dalje živimo u nekim tabuima da je sramotno biti bolestan, a kamoli od karcinoma dojke, tabu je pričati na tu temu. Nažalost, nivo informisanosti nije zavidan, ali polako se borimo protiv toga i utičemo na buđenje svesti. Da, Marija, osvešćavanje žena, prosto je kroz ovu edukaciju koju pomažete ljudima u smanjenju stope mortaliteta od karcinoma dojke, koliko su žene svesne komplikacija i ozbiljnosti situacije da se obrate nekome, da zatraže pomoć? Žene pre svega imaju strah od pregleda, to je na prvom mestu, a s obzirom da imaju strah, onda idu na neredovne preglede. Samim tim nisu ni informisane dovoljno, jer bolesti dojki je širi pojam, ima tu, sad kad smo radili na projekat Budi hrabra, imali smo, da kažem, i cisti, i fibroadenome, i malignih nalaza, ali žene nekako nisu upućene da nije sve, da kažem, kancer, ima tu i drugih bolesti koje isto mogu da dovedu do raka dojki, da moraju baš zbog toga da budu, da kažem, informisane, ali da je neinformisanost velika jeste, radili smo anketiranje, tako da žene, i tu je povezan i strah i neinformisanost i nekako možda i više ta manja briga o, da kažemo, njihovom zdravlju. Da. A kako da pobedimo taj strah žene? Žena ženi. Pa ono što Ana kaže, žene se vode time, neće to mene danas ili neće to mene. Ili bolje da ne znam. Ili bolje da ne znam. Lakše mi je da ne znam. Mislim, da, statistika govori da je prošle godine obolilo 4204 žene, a sigurno da je broj i mnogo veći, jer žene sede kod kuće čekajući svoj pregled, ne znajući da imaju neku promenu. Tako da, otkuda strah? Upravo, kao što je i Marija rekla, bolje mi da ne znam nego da znam, i po mantri neće to mene zadesiti i ne volim da slušam teme koje mi ne prijaju u mom uhu. Ovako... A šta je kod vas bilo presudno da odete na pregled? Uglavnom u Srbiji žene, dok me nešto ne zaboli, ja ne idem nigde. Jeste. E sada, kada je došao taj moment, evo, si nešto zabolelo pa ste otišli, ili je to bila redovan pregled? To je bio redovan pregled. Ja sam imala tu srećnu okolnost da moja kompanija koju radim organizuje sistematske preglede jednom godišnje, ali da sam uradila samo pregled, ja bih verovatno tu promenu opipala i ranije. Dakle, ovim putem apelujem na žene i devojke da samo pregled rade, jer samo pregled može da se radi uz 20. godine. Vrlo je važno da se zna na koji način se to radi i isto to mogu vidjeti na mojoj Instagram stranici Žena u ženu. Imam jedan video gdje sam snimila kako se ispravno radi samo pregled. Dakle, ne mora da vas nešto zaboli da biste vi išli na vašem radiologu, šta više. Obavezno jedan put godišnje treba ići na preglede. Da.
A šta treba da uradimo da stanemo na put tome? I nešto mi još interesuje, nam kažete, Marija, Ana, da li je to nešto, bolest koja ide sa generacije na generaciju ili sa bake, mame, na ćerku, ili koji je... Sad ću da pretpostavljam da je pitanje da li moramo da imamo neki genetski faktor da bi dobili karcinom. Nažalost, samo 10% je u pitanju genetika i u tom smislu, u tih 10%, kada je genetski faktor u pitanju, postoje brka 1, brka 2, testovi za genetiku i o kojima se vrlo malo zna. 80%, 85% je, ne morate imati rizik nikakav da biste oboleli karcinoma dojke. To je ono na što mi moramo da utičemo i kao udruženje se trudimo da utičemo kroz razne aktivnosti. Evo, Marija je baš i rekla, imale smo karavan koji je išao kroz 12 gradova sa ciljem da se uradi besplatni ultrazvučni pregled dojki. Zašto budi hrabra? Upravo da bismo pozvale žene da budu odvažne i hrabre, da odu na pregled i da kakva god bude informacija, rana dijagnoza zapravo znači zaista dobro prognozu. Kakav je bio odziv? Fenomenalan. Nama je samo žao što nismo uspeli da sve žene pregledamo, ali to je bilo, dakle, to su bile kolone i red žena koje su čak od 7 ujutru dolazile iz drugih mesta, iz drugih gradova na pregled. I zaista ja i Ana se nismo nadale da će toliki odziv biti. Čak smo htjela i da produžimo projekat, da se vratimo u pojedine grado, međutim, svakako radit ćemo ponovo. Ali odziv je bio zaista neočekivan i toliko mi je drago, mislim da smo i Anu uspele da nekako ih aktiviramo, da znaju da dolaskom u taj karavan i pregledom da mi njih motivišemo, da to nije ništa strašno, da moraju da vode brigu o sebi i da ih motivišemo da to bude redovan pregled jednom godišnje. Jeste. S druge strane, ne može da nas raduje baš činjenica da je bila navala. To nam ukazuje na to da zaista smo negde zabašurili čitavu priču o drugim bolestima, a da to nije COVID. Tako da i to je negde jedan od razloga zašto žene ne idu na preglede. Jeste, ambulante, bolesti su pune. Međutim, ja stvarno moram da pozovem žene i da kažem da možemo sigurno da priuštimo sebi odlazak i u privatnu kliniku jednom godišnje, to govorimo, znači i ne jednom mesečno, govorimo o pregled koji treba da priuštimo sebi jednom godišnje. Ako možemo za cipele, možemo za zubara, onda možemo i za ovakve stvari. Da, i to realno što kaže urednica, košta kod dva manikira, nije neka cena. Baš tako, baš tako. Sve ostalo su dakle izgovori. Kakve edukacije organizujete u sklopu udruženja? Edukaciju sa našim lekarima, dakle tu je i onkolog, radiolog, nutricionista, lifna drenaža, psiholog, dakle radimo radionice sa ženama da utičemo na njihovo, da kažem, stanje sa klubom odvažnih žena. Evo baš sutra, izvinim što te prekidam, imamo radionicu u klubu odvažnih žena gde psihološki pristupamo damama i tema je zašto čekati da se razbolimo da bismo se dozvole sebi. Tako rečeno. Koliko se žene otvore u razgovoru sa vama? Pa to su zaista profesionalne radionice. Prvo što i meni pišu zaista otvoreno, drugo na tim radionicama takav je interaktivni pristup da je vrlo učinkovit i vrlo lekovit. Da budemo psihičke jake. Jako je važna psihološka podrška u ovoj borbi. Ovaj izazov karcinom dojke je jedna ozbiljna psihološka igrica. Kako god da meni sad to izgledalo sa ove tačke gledišta unazad mojih godinu dana, ja umem da evociram uspomene, mislim uspomene sećanja i ne bude mi prijedno. Teško je. Vi ste majka, supruga, ekonomista po struci, radite kao menadžer u banci, je tako? Jeste. Da. Kako ste vi, kako su vaše kolege, koja je bio najveća podrška, roditelji, kolege, kako su gledali na situaciju, odjednom se dogodi moment da imate karcinom i šta da radim sada? Da. To je dobro pitanje i pokušavam stalno da dam neki noviji odgovor, pošto sam volila da ponavljam da je najbitnije da podršku imate u samoj sebi. I iskreno da budem, ja sam bila svesna toga da danas neko može da bude uz mene, sutra ne, i da svim osobama treba pustiti da sami
prihvate koliko mogu da podnesu od moje situacije. Ne treba nikome to nametati, jer neko je kadriji, neko manje kadar da prihvati to što se meni dešava i to treba razumeti. Na kraju ostajete vi sa sobom. Dakle, ja sam se okrenula sebi, iznašla psihološku podršku u astrohealingu, u meditacijama i jako mi je pomoglo. I ovim putem pozdravljam. Koliko je trajalo lečenje? Celokupno godinu dana ste... Jeste, od 8. decembra prošle godine do 1. jula, nešto malo manje godinu dana. Znači, super vam stoji ta frizura, da znate, fenomenalni izgled. Hvala. Marija, interesuje me, ažurni ste veoma na Instagramu, pratila sam vaše objave. Ko od žena može da se obrati za pomoć, podršku? Koje vrste? Kako da vam se obrati? Sve žene. Ja i Ana stalno pričamo da i mi jesmo udruženje za edukaciju i podršku ženama obolelim od raka, ali baš se zalažemo da sve zdrave žene isto budu, kao što nije loše otići kod psihologa, tako nije loše ni da zdrava žena bude u našem udruženju, jer sigurno jako znači informacije koje bi ona čula, a to je da kako da radi i samo pregled i prepoznavanje, da kažem, tu nije samo pregled, tu je izgled, dakle, dojki i tako dalje. Dakle, ona sama nekako nauči da bude informisana, ona to ne može da nađe na Google. Vi kad imate informaciju, uvek možete da reagujete pravovremeno. To je suština cijele priče. Mi pozivamo zdrave žene da budu deo našeg udruženja, jer naš cilj je prvenstveno preventiva. Naravno i podrška ženama koje prolaze kroz ovo, ali da bi statistika oboljevanja bila bolja, mi moramo da se bavimo zdravom ženom. Da pozovemo i tebe, da pozovemo sve tvoje prijateljice, da čuju, jer ne daj Bože ako se desi nekome u tvom okruženju, ti ćeš znati da prepoznaš koju informaciju možeš primeniti na datu situaciju i kako da reaguješ. To je suština. Da ne luta ni tvoje poznanice, ne daj Bože, niti da mi kao pojedinci lutamo od doktora do doktora tražeći i bauljajući u magli, kao što se na kraju krajeva meni desilo. I bukvalno iz te ambicije sam ja osnovala udruženje sa Marijom da ukažem ženama da postoji kraći put. Jer kad se dijagnostikuje karcinom dojke, svaki dan je jako bitan. Ne znaš kome da se obratiš, kako, šta? Prvo što je strah, nalaz straha, faktor koji vas potpuno parališe. Dakle, psihološkim osvešćivanjem vi... možete da reagujete mnogo razumnije kad se tako nešto desi i da skratite put lutanja. Da. Da li ima neka radionica za žene, članove kod vas koje mogu da... Za članove porodice, tako to ko može da se priključi? Kao porodično savjetovanje, misliš što? Za zdrave žene, misliš, ili kako? Za zdrave i za obolele, odnosno ako neku porodicu obolela pa da se ide... Da. Mi imamo svaku četvrtka od 19 do 20 časova predavanja. Gde se to organizuje? U prostorima našeg udruženja. Mi uvek obaveštavamo naše pratioce na Instagram stranici o vremenu i o temi. Prošle godine smo imali recimo temu, ne znam, šta su, koji faktori oboljevanja mogu biti, pa onda razgovaramo o raznim pregledima, skrininzima, kad, koji raditi. Tako da, predavanje na raznorazne teme, svi mogu da učestvuju u tim predavanjima i bolesne, i žene koje prolaze kroz ovu borbu i zdrave žene. Šta se za godinu dana vašeg života, Ana, promenilo? Odnosno, kada je u pitanju ishrana, vaš način razmišljanja, vi ste se jedno preokrenuli za 360 stepeni svoj život u tom momentu. Jeste. Koji životni moto vas sada pokreće? Da. Koji su vaši jutrnji rituali, na primjer? Kako se hranite sada? Kako se krećete? Imate aktivnosti? Da li sad želite da iskoristite u punoj snazi život kad ste bili u situaciji? Jeste. Ja sam i prepoznala taj moment kod sebe. Možda bude i motivišuće, a možda bude i moment koji ume da vas ubaci u neku brzinu bespotrebnu. Dakle, ja zaista imam tu potrebu da iskoristim maksimalno sa svoj život zbog toga kao da sam nekako možda i kivna na sve to što mi se desilo, pa sad imam potrebu da nagazim, što bi rekli žargonski, sve ispred sebe planove koje imam. Ali što se tiče ishrane, jesam promenila ishranu. Međutim, gledam da to ništa ne bude u granicama u krajnosti. Zato što kad god idete u neku krajnost, to je opet disbalans vašeg života. Najbolje je da radite u balansu sa sobom. Sve što ste radili do sada što vam prija,
malo da korigujete, a sve što vas čini srećnom, to je opet suština cele priče. Sve aktivnosti koje silimo opet proizilaze iz toga da ne radite nešto po vašoj meri, i to povlači razne druge stvari u umu, tako da balans u životu, mala korekcija, svakako. Marija, da li možete nam preporučiti neku psihološku, neku literaturu koju bi žene mogle da čitaju ukoliko se nalaze u ovoj situaciji? Pa ja bi pre svega preporučila najviše razgovor sa psihologom. Evo i Ana bi se složila, naravno da knjige i tekako pomažu motivacione, da prosto njih, da kažem, podignu iz te neke... Jačanje psihe prosto. Tako je, ali razgovor sa psihologom je, ja mislim, najbolja priča, da one nekako upoznaju sebe, da se reše tih nekih strahova, da nekako znaju kako da pristupe sa svojim porodicom, sa svojom okolinom. Jer htela sam da se nadovežem, mislim da žene najviše googlaju kada ih nešto što muči ili pitaju svoje drugarice. To je, ja mislim da tu, da li ti osjećaš ovo, da li si možda imala ovo. Pa onda ako krenu da googlaju, onda naiđu na neke informacije koje uopšte nisu istinite. I zato je najbolje obratiti se lekaru, zato i postoje naše, da kažem, radionice i razgovor sa lekarima, edukacije, da one ne rade to, nego da čuju informacije iz prve ruke i to od kvalitetnih, da kažem, eminentnih lekara, jer se mi stvarno trudimo da lekari budu, da kažem, dobri, da najbolje lekare se trudimo da dovedemo, da njima pomognemo i baš zbog toga da one nemaju taj pristup, da kažem, internetu, jer to koliko je dobro, toliko je loše. Mogu da ih odvedu skroz u nekom drugom smeru, što nije, da kažem, dobro. Ti si mene pitala po kom motu sada živim. Ima jedna dobra rečenica, to je da kada pronađeš sebe, sve ostalo pronađe tebe. Suština je da najmanje brinemo o sebi i da najmanje se bavimo sobom, misleći da se poznajemo. Najmanje poznajemo čoveka u sebi samome. I tumaramo tako životom, jedno kad se nešto strefi, neki izazov, drž, ne daj, dećemo, šta ćemo. Dakle, bavite se svojom psihom, svojom nutrinom, podjednako koliko i fizičkim izgledom. To je suština cele priče. Da. Koja je bio najveća podrška vama u tim situacijama? Pa, prijatelji sigurno da jesu i porodica. A s druge strane, kažem, morate pronaći podršku sebi. Ko je došao, dobro došao. To je suština. Ja sam svojim stavom olakšala svojim prijateljima i umem da se našalim na taj račun i kažem njima to što sam ja vama olakšala kao da sam prošla kroz grip, a ne kroz karcinom dojke i smejala se i gostovala po emisijama. To je moja prednost koliko i mana jer ste zaboravili. Nemate svest koliko je to zapravo teško. Šta bi preporučila to prijateljima obolelih? Kako da pristupe sa obolelom osobom u tom momentu? Kao da je zdravo. Kao da je zdravo. Uvek. Uvek. I mi zapravo jesmo zdrave žene. Žena koja prolazi kroz hemoterapiju, ona je zdrava žena. Njeno telo prolazi kroz te promene. Ona ništa manje lepa nije bez kose ili bez obrva ili bez trepavica. Lepota je unutra, ne ono što se vidi s polja. Te žene, verujte mi, one su Bogom dane posle ove bolesti. U tom smislu da umeju da gledaju tri koraka unapred, da umeju da prioritizuju stvari, da više ne tumaraju. To je suština cele priče. Da li danas vaš život planirate dan za dan ili ste unapred? Ja ga uvek planiram dan za dan. Odnosno, uvek ga planiram detaljno dan za dan, ali ga... Pa jednostavno puštam ga sad malo više. Učim da puštam stvari. Da oslobodim stvari, da oslobodim neke očekivanja svoja i da me što manje stežu ta očekivanja. Da. Hvala vam puno, Ana i Marija, što ste bile moja gošće. Hvala vam. Ja se nadam da ćemo se vidjeti još nekom prilikom, jer je ovo veoma bitna i važna tema. Drage žene, vi možete da se javite na stranici Instagrama Žena za ženu. Budite jake i hrabre, a tu su još hrabrije žene koje podržavaju i kao oslonac služe drugim ženama i damama. Mi se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala vam puno što ste bili na gošće. I slušamo pesmu u nastavku pa se vraćamo u studiju. Ako je san, nek se prekine noć, nek vrati se dan, neka osvane sad. Ali znaš da snagu čuvaš za nas i osmeh za kraj, jer nisi sama znaš. Jer ti nisi sama, znaj. Ako je san, Bože, snage mi daj i osmeh za kraj, dobre ljude koje znaj.
raduj se kad kažu lepa si, znaj, sama najbolje znaš, lepše nego ikada. I budi jaka sad kao nikada. Sama znaš da prekineš noć kad poželiš dan i da promeniš kraj. Pobedi strah, korak napred je lak i osmeh mi da, jer nisi sama znaš, jer ti nisi sama znaš. Ako je san, Bože snage mi daj i osmeh za kraj, dobre ljude koje znam. Raduj se kad kažu lepa si, znaj, sama najbolje znaš, lepše nego ikada. Ako je san, Bože snage mi daj i osmeh za kraj, dobre ljude koje znam. Raduj se kad kažu lepa si, znaj, sama najbolje znaš, lepše nego ikada. I budi jaka sad kao nikada.